Očajno sam iskustvo, ja sam davala krvi i dugo nisam išao kod doktora i onda sam se razbolao pa sam otišao kod doktora i rekla mi je žena da treba zakažem za 10 dana da me pregledaju. A ranije se dešavalo da dođem u dom zdravlja pa mi prime do kraja smene, sada se čeka 10 dana u mom domu zdravlja na Novom Beogradu. Da sam ministar zdravstva, uveo bih pod broj 1 preventivu i digao bih plate, ono, ne na 1000, nego na 1300, da sigurno ostane. Ići ću kod privatnog lekara zato što sam verovao u državni sistem, ali tamo kad se razbolim trebalo bi da čekam 10 dana, tako da neću, da, mislim, mogu da umrem za 10 dana. Ne nosim poklon lekaru, ali nosim poklon knjigovođi, recimo. Mislim da je to mito i korupcija, ono, kao znak pažnje, šta ti ja znam, ali u suštini nošenje poklona je nešto više od igre. Očigledno je da Srbija ostaje bez lekara, pogotovo u manjim gradovima je to očiglednije. Ljudi mnogo više čekaju zato što je manji broj radnika, tako da ostajemo bez lekara. Najveći problem srpskog zdravstva je raspad sistema u kome živimo, koji se oslikava i u zdravstvenom sistemu, pa je to onda tužnije.